17. oktobar je Međunarodni dan borbe protiv gladi i ja godinama unazad koristim taj dan da ručam sa korisnicima Narodne kuhinje, da porazgovaram sa njima, da bih pre svega skrenuo pažnju javnosti na njih i da im poručim da Pirot brine o njima. Mi smo u pikovima, negde tamo 2010. godine, imali čak 1100 korisnika Narodne kuhinje. To se umeđu vremenu smanjivalo zbog toga što je životni standard naših građana rastao, ali uvek imate potrebu i u razvijenim zemljama da imate ovu instituciju Narodne kuhinje, jer uvek imate ljude koji se nalaze u stanju socijalne potrebe da im pružite hranu. U ovom trenutku ima negde oko 340-350 korisnika Narodne kuhinje, od toga 310 uzimaju hranu sami, a 40 dobijaju na kućnom pragu, dakle naš Crveni krst organizuje kako dostupu te hrane. Imamo dva punkta, jedan u Fijebari gde smo sada, jedan u Pazaru. Razgovarao sam sa korisnicima da li im je hrana odgovarajuća, dobra. Posebno hoću da pohvalim dve škole, to je Srednja škola Gimnazija i Osnovna škola 8. septembar, koji su ovih dana prikupljali voće i povrće za korisnike Narodne kuhinje. Ove pozivi drugim školama. Pozivi ovim ljudima koji će na društvenim mrežama verovatno ponovo kritikovati mene koji sam došao da ručom sa korisnicima Narodne kuhinje, da se oni pridruže ovoj pomoći i da svi učinimo da Pirot zaista bude dobro mesto za život. Kada to kažem, onda Pirot treba da brine i ovakvim ljudima i Pirot brine ovakvim ljudima. Neću sad da pričam koliko izdvajamo pomoć u novcu, ali izdvajamo dovoljno da svi korisnici Narodne kuhinje imaju hranu, da sve porodice u stanju socijalne potrebe imaju novčanu pomoć preko Centra za socijalni rad, da sva deca, ako im je potrebna pomoć, budu obezbeđena i u domovima, i što se tiče hrane, i što se tiče odeće, i što se tiče lekova, tako da Pirot mora da brine o svim građanima našim, bez obzira u kom su stanju.